Thank you.
Nikica, pa ti to rukom odvijem? Pa će vidiš. Šta nije ni te zoja čo se vidiš? Da mi pa pričam. Thank you.
Završeno, redosled sledeći. Prvo mesto Vršac, drugo mesto Stara Pazova, treće mesto Šid, četvrto mesto Sremska Mitrovica, peto mesto Inđija, šesto mesto Kikinda, sedmo mesto Ruma i osmo mesto Bečej.